bilo je lepo raditi kao i ovih prvih, odnosno prethodnih četiri puta. I mislim da je bilo na radost publike, kao što je bilo nama na radost dok smo radili. I stvarno kad kažem da se ne razlikuje od prethodnih poslova ovde, stvarno tako i mislim, jer svaki put i svih prethodnih puta, ali to se nekako dogodi, valjda prvi put kad čovjek dođe u neki ansambl i kad se dogodi nekakva hemija, onda to valjda zato i traje, evo već peti put. Tako da, stvarno, bilo mi je zadovoljstvo i tako smo nekako opušteno, što bi klinci rekli, radili. I nadam se da onoliko koliko smo se mi zabavljali i uživali dok smo radili, da je, eto, barem delićem tim, da je delić toga i publika osetila i da je barem u toliko maleckom nekom deliću publika isto uživala kad je gledala. Pa ja mislim da je komedija najteži žanar u stvari. On, naravno, uvek kada gledate, deluje lagan, i da bi se došlo do te lakoće, do te pitkosti, do toga da je to sve tako penušavo, lagano, zapravo je jako velika preciznost stoji iza toga, a to znači dugačak i studiozan, vrlo precizan rad. Zaista mislim da je komedija najteži žanar i, znate, kad radite dramu, onda vas nekako i tekst radi mnogo više za vas. I kad kažete, tu ima nekih pametnih rečenica, tu ima nekih misli koje valja zapamtiti ili zapisati, a u komediji toga nema. Naprosto vi redite, kao redite kroz situacije i zajedno sa glumcima, kroz likove, zapravo morate napraviti tu komičnost. A da ne pričam ono što je već, čini mi se, opšte mesto u današnje vreme, današnjeg našeg savremenog čoveka nasmejati, čini mi se da je mnogo veći i mnogo teži posao nego rasplakati ga ili zamisliti ga. Mislim da je ovo komad koji nije za kamernu scenu, naravno sticaj okolnosti je i hvala Bogu da pozorište nije stalo i pozorište neće nikada i stati. To sad što su radovi, to je privremena situacija. Za neke komade kamerna scena radi, naročito za neke dramske, intimne priče. Mislim da za ovaj komad kamerna scena nije dobra, zato što, znate, ova vrsta žanra, komedija, ova vodviljska komedija, brza, gde je sve na prevari, mi pomalo varamo i publiku, isto kao što varamo i likove, a kamerna scena to sve pomalo i razotkriva. Čini mi se da bi bilo bolje da nije na kamernoj, ali, mislim, videli ste, publika je reagovala, nema veze. Danas, sutra, kad se završi sala, igraće se onako kako je propisano, što bi se reklo.